još, Nenade. Nenade, daj još. Nenade, hajde još. Nenade, hajde još. Evo još jedan i dosta. Nenade, pa hajde još. Bato, daj još. Bato, daj još. Bato, hajde još. Nenade, dođi. Anđelka, dušo, šta je? Srce, što plačeš? Neće Bato da mi puca. Dobro, Nenade, zašto ne ideš kad te zove? Znaš da voli da joj pucaš ladoleže. Ajde, idi ispucaj još nekoliko. Ma dosadna mi je. Ostavite ga, gospo Ružo, neka uči. Dođi, Anđelka, da vidiš šta ti je mamica umesila. Joj, crče za njim. Čekaj da dođe tvoj tatica iz rata. Stalno piše i poručuje, čuvaj mi moje Anđelče. Jao, kad bi tata video kako je ona lepa. Ajde, poljubi mamicu. Nisam ja! Gospode Bože. Pa šta je bilo? Pogodi austrijskog oficira pravo u glavu. Crni sine, natovarit ćeš nam policiju na vrat. A šta su tu juče radili u gimnaziji? Iskopali oči caru Franji Josifu na slici. Pa ako su. Živa sam premrla za tu decu. Pa i ove male ispitivali. Pa ih držali u zatvoru. I nijedan nije hteo da kaže ko je to uradio. I deca osjećaju zemlju, mrze neprijatelja. Bože, dokle ćemo ovo trpeti? Ružo, Jelka, da vam javim radosnu vest. Stigo novac iz Švajcarske, ovo pismo Onoša nosi, kaže ima puno čekova. Je li ima nešto za nas? Kaže, biće. Biće, kaže, za sve. Joj, sad će moja Nada dobiti profesorsku platu, a mi penziju. A gde vam je gospođica sestra? Eno, drži čas iz matematike. Nado, jel si gotova? Dolazim za 5 minuta. I šta ima novo? Boga mi, Švabi pošao naopako. Izvlače iz zemlje, odnesoše sve živo. Mislite li da će da idu? Izgleda. A gde je moj Anđelče? Evo je ovde, igra se. O, zlato, tetkino. A kad joj se tata vrati, neće je poznati. Imala je jedva godinu dana kada je on otišao. Reci, teti, gde je tvoj tata? U ratu. Evo poštara, ima li za mene nešto? Ima za sve. Ima za gospođu Ružu, ima za gospođicu Nadeždu Todorović, a ima jedno pismo za gospođu Jelku Vojanić. Ovo je sigurno od Ljubiše. Nije njegov rukopis. Šta je, Jelka? Šta je, Jelka? Šta je bilo? Govori, Jelka, šta je? Ljubiša je poginuo. Nenade, dođi! Dođi! Vodi, Anđelku, vodi je, vodi je! Hajde da ti pucam Lado. Anđelka, dušo, zar još niste otišli u kupovinu? Sad ćemo, teto, sad ćemo.
gospođica Anđelka i njen verenik. Njoj nosi venčanicu. Kako se oni vole. Venčat će se u nedelju. Možeš misliti kako će se onda grliti i ljubiti. Ja doživljavam njihovu ljubav, jer i tebe buzim uzbuđenje. Aha. Kako si ti upućena u tajne ljubavi? Slušala sam od krojačice i gospođa kojim nosim haljine. Divan su par. Kako je lepo razvijena. Divnih bedara i vitka stas. Kosa je lepo isfenirana. Na glavi koketan šeširić. Vidi profil. Vidi usne i oči. Divne i meke, kao somot. A on, baš onakav muškarac kakvog volim. Visok, a ramena široka. Prosto osjećam kako su snažne ruke na tako širokim ramenima. Da mu nije ono vata u ramenima? Nije ono vata. Poznajem ja šnajderska ramena. Čekaj me tu. Venčanica za gospođu Anđelku. Gospođice Nado, stigla venčanica. Uđite. A, donela si je vrlo dobro da vidimo. Ja, što će biti lepa gospođica Anđelka. Pa divno ste izradili, božanstvena je. Vidi i vešalicu ima. Jesi li donela račun? Jes, 200 dinara. 200, a za tebe 20, ne šije se venčanica svaki dan. Vi ste baš dobri. Hvala vam. Vidi. Što je lepa. Divno. Što sam dobila? Sami izvojite. Hvala. Gospođice, ja sam vam malo prodnela venčanicu. Jeli? Jesi dobila koji bakšiš? Jesam. Je li lijepa vjenčanica? Savršena. Šta ti je? Šta si se tako zarumenela? Vruće mi od sunca i toplote njihove ljubavi. Treba da skrenemo u našu ulicu. Bilja. Kako je to velika sreća kad se dvoje vole. U našem salonu sve su radnice zaljubljene. Jedna voli studenta, a svi znaju da joj neće uzeti. Druga se zaljubila u jednog oženjenog. On je obećava će se razvesti, a drugarica je grde. A treća čeka jednog avijatičkog oficira. I ja bih hvalala da se udam za avijatičara. Ali ko zna da li bi me takav uzeo? Ti bi avijatičara? Evo ga sladoleđija. Lepi ste, gospođice. Marš, bezobrazniče. Hvala. Nestao je. Jaj, crna talasasta kosa, crnpurasto lice, crne oči. Sve što ja volim. A u šifonjer ne može da stane, dugačka je. Izgužvaće se šlep. Okači je ovde. E, tako. Dođe vreme i da se moja Anđelka udaje. Sad ti i ja, Kato, ostao da smo same. Hoće ti nedostajati Anđelka? Da znate da hoće. Mnogo bila dobra, gospođica. A što se vi niste udali, gospođice Nado? Eto, nisam. A bolje je ovako. Niko mi ne sudi. A lepo je imati muža. Ja sam jednom mislila da se udam, ali jao što sam volela jednog dečka. Voleo je i on mene, ali bio mnogo ljubomoran. Jednom na igranci hteo nožem da ubode jednog mladića što je obilazio oko mene i nešto mi dobacio. Šteta. Mnogo ljubomoran. Trči, Kato, otvori. Dobar dan. Dobar dan. Je li gospođica Todorović kod kuće? Jeste. Izvolite, uđite. Hvala. Vido, otkud ti? Kakvo divno iznenađenje. Nado, mila moja. Pa šta si nam to donela? Kako šta? Pa poklon za moju Anđelku. Pa se ti sećaš kad sam ja tebi rekla, kad se Anđa bude udavala, eto, mene prve da joj igram na svadbi.
i pročitah u novinama datum venčanja i evo me. Pa zar ja naše Anđelče da ne vidim kao mladu? Pa to ne dolazi u obzir. Kato, uzmi kofer, odnesi u gostinsku sobu. Vido, izvoli. Čekaj, stani. Ovo je. Ne znam jesam li pogodila. Ali, Nada, originalni pirotski ćilim. Jo, pa ništa lepše nisi mogla da joj doneseš. Jel ti se dopada? Ja se mislila i rešavala šta ću da uzmem. Pa da li ću srebrni servis za slatko, pa... Ali onda nekako mislim se, ćilim je ćilim, a ovi pirotski to ti je večito. Ma božanstven je, a kako će se tek Anđelki svideti. Sedi, Vido, Kato, donesi slatko i pristavi kafu. Polako, samo da vidim kako ste se smestile. Boga mi, lepo, divno vam je sa toliko ukusa. Boga mi, Nado moja, svaka tebi čast. Ti si uvek, što se kaže, gurala sama kroz život. Pa si, eto, postala i profesor, i vaspitala si fino Anđelku, i svršila je i ona univerzitet, je li tako? Je li ono prava završila? Jeste, to je volela, a ja sam je pustila da bira šta god hoće. Boga mi, moja Nado. Mnogo si ti prepatila. Ne pitaj. Baš malo pregledam sliku moje pokojne sestre Jelke i ne mogu nikako da zaboravim njene posljednje reči. Nado, čuvaj mi Anđelku, ona je sve što imaš u životu. Eto te 918. najđe ona nesrećna groznica i mama i Jelka odoše za 10 dana. Kad pređoste vi ono u Beograd? Posle rata. Ma nisam više mogla da ostanem u unutrašnjosti. Prosto dobila sam premeštaj i sva se posvetila školi i Anđelki. Sigurna sam da ti je divna Anđelka. Ma nisam htjela da ostane zatucana ko naše majke. Jeste, pa ono je bilo strašno, pa ne smiješ ni od sokak da izađeš. Ma ja se zbog naših majke nisam ni udala. Veruj mi, Vido, nekad me stidi da izgovorim. Ostadoh u devičanstvu. More, tek ćemo mi tebe da udamo. Samo prvo Anđelka. Evo kafe i slatko. Izvolite. Hvala. Hvala. Nego čisto ne mogu da dočekam gde je. Pa gde je Anđelka? Izašla je sa Verenikom, otišla da kupi nešto. Ono beše sudija, jeli? Lep položaj, Boga mi. Odakle beše on? Crnogorac. Fin mladić. Volim što je onako ozbiljan i patrijarhalan, kao oni naši predratni momci. Samo neka se deca lepo slažu. Ma ja sam joj pružila sve što sam mogla. Odlično govori francuski. Išla je u ritmičku školu, gospođe Mage Magazinović. Ma nije što je moja, ali Anđelka je idealna devojka. Evo je. Anđelka, znaš li ti ko je ovo? Ne. Pa kako ne? Pa tetka Vida. Pa tetka Vida, sine. Jo, pa kad ste doputovali? Pa malo čas sam stigla, pa tebi na svadbu, sine. Divni ste zaista. Ovo je moj verenik. Đurović, drago mi. Milo mi je. Boga mi, imaš lepog verenika. Boga mi je ona ljepša od mene. Sad je gledam, pa isto si takva bila u njenim godinama. Kako na tebe liči, pa to je neverovatno. Ja sam htjela da oksidišem kosu, ali mi tetka ne da. Ako ti Toma dozvoli, oksidiši. Ne, to ne dolazi u obzir nikakvo oksidisanje. Ja sam se zaljubio u nju što nije oksidisana. Anđelka, da vidiš kakav ti je poklon Vida donela. Pirotski ćilim. Jo, pirotski ćilim. Pa znate koliko sam ja želela to? Hvala vam puno da vas poljubim. Hvala vam. Joj, Anđelče moja, i kao mala si mi bila takva slatka. Ma se sećaš ti što od okupacije? Pa, sećam se da smo imali ladolež i sećam se Nenada koji mi je pucao ladolež. Bože, šta li je sa Ružom i Nenadom? Pravo da ti kažem, ne znam mnogo. Za Nenada znam da je svršio maturu i da je posle nešto studirao, a ona je otputovala i nisam posle o njoj nešto mnogo čula. A ni ja ih nisam videla. Da. A gdje je moja venčanica? Evo je u sobi. Hajde da vidimo venčanicu. Ajde.
Jao, da znaš kako mi samo divno stoji. Znam. Što je? Što si tužna? Ha? Zar nisi srećan što se udaješ za mene? A kako tako nešto možeš i da pomisliš? Kako nisam srećna? Tvoja tuga me muči. Tužna sam što se rastajemo od tete i ne znam kako će ona sama. Za 2 dana ćemo prvi put leći u krevet ko muž i žena. Samo što ja ne mogu da čekam 2 dana. Najbolje bi bilo večeras odmah. Ili sad? Ajmo sad, molim te. Dođi. Ne, nemoj. Dođi, molim te. Dođi. Ma ne. Što je? Ha? Što je bilo? Anđelka lepa. A dobra je. Nijedna drugarica nije mogla reći nijednu ružnu reč za nju. Moderna, ali skromna. A koga da ne obuzmu žmarci pored ovog lepog devojčeta? Vidim ja, ti se uzdržavaš, a srce hoće da ti iskoči iz grudi. A kako i ne bi. Rastajem se od moje Anđelke. Rastaješ. Nije ona tebi samo sestričina, nego i kći. Sad mi pred oči izlazi ona mala 5-godišnja devojčica bez oca i majke. Kao da je juče bilo. A sad moja Anđelka ode. Ženama sam život dao, svirajte mi u spavanku, nemam oca, nema majku. Adio mare, adio bella Napoli, adio sole mio, adio ljubavi, adio mare, adio bella Napoli. Adio sole mio, adio ljubavi. Doviđenja, doviđenja. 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 Hvala vam. Moja. Ajde.
kako te samo gleda tim prelepim očima. Kao da hoće da ti kaže hvala ti, teto, za sve što si učinila za mene. Neću moći ni da te zagrlim. Cijelu noć zasjedimo ovako jedno pored drugog. Što nismo uzeli kola za spavanje? U vagonu? Pi, to mi je odvratno. Naša prva bračna noć biće na Sušaku, na plavom Jadranu, da te milujem uz šum talasa. Sva si slatka kad su ti oči tako vlažne od suza. Znaš? O, kako bi te ljubio, kako bi te ljubio. Da pijem taj tvoj miris. Što si tužan? A? Imaš neki problem? Jeli? Neku tajnu? Tužna si što se rastaješ od tete. Ne brini se. Ne znaš ti kako ću ja biti nježan. Jesi li ti našao ono što si žele? Ja Miraz nijesam tražio. Samo jedno nježno, toplo biće, puno razumijevanja. Jedno biće ko što si ti. Hajmo u hodnik. Molim te. Hajmo u hodnik da te malo prigrlim. Ajde, molim te. Hrti. Sreća te nema nikoga. Sreća moja. Jesi li srećna ko i ja? Jesi li? Jesam. Jesam. Tomo. Što je? Htjela sam nešto da ti kažem. Reci, ljubavi moja. Što je? Što je? Ja... Tužna si zbog tete, jel? Bogu mi ti tetu više voliš no mene. Ajde, to je druga ljubav. Sad ću tvoja ljubav biti samo ja, jel? Ja znam da ćeš me ti voleti, a hoćeš li se kad god naljutiti? Na tebe? Pa kako čovjek može da se naljuti na takvo biće ko što si ti? Jeli? Ti me nikad nisi razočarala. Ti nikad. Hajde da sednemo. Hajde. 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 Evo ja ću. Što uzdišeš? O sreći i ljubavi. Nikoga nijesam volio u životu kod tebe. Nikoga.
Tako sam zamišljao vile kad sam bio malo dijete. Ti si moja vila. Ja ću imat svu tu čednost i ljepotu. Prvi ja. Je li blizu hotel Jadran? Jeste. Onda ćemo peške, je? Primorsko sunce je jako, no srećno duva ovaj vjetrić, pa će nam biti prijatno. Dobar dan, gospodine Nešiću. Dobar dan, gospodine sudio. Ovo je sigurno vaša mlada? Jeste, to je moja Anđelka. Anđelka, gospodin Nešić, hirurg i načelnik bolnice. Gospođa Nešić i ovo je njihova ćerka, učenica 7. razreda. Drago mi je. Zaboravljate, ja sam sada maturantkinja. Izvinjavam se, gospođice. Gospođo, dobili ste krasnog muža. Više puta sam rekao da sam imao kćer za udaju. Od sveg srca bi je dao njemu. On je vas mnogo hvalio. Zbilja, gospodine Tomo, imali ste ukusa. Gospođa je veoma lepa. Hvala lijepo. A vi ste završili pravo? Da, jesam. Ova moja hoće medicinu, ali ja mislim bit će bolje da je udam odmah posle mature. Neću, boga mi. Upisat ću medicinu. A jeste li vi srećni? Jesam, gospođice, jako sam srećan. Tata, došao je naš šofer. Da, mi smo u Crikvenici. Čekamo njenu sestru iz Novog Sada, ali nje nema. A jeli, mi smo u hotelu Jadran, no ići ćemo na izlete, ići ćemo na Rab, ići ćemo možda do Venecije. Pa ako nam se tamo više svidi, možda i ostanemo. Ode nam nosač, izvinjavam se. Doviđenja. Prijetno. Da požurimo ljubavnju. Doviđenja. Lijepo je, a? Hvala lijepo. Koliko je lepo. Želim te svu odmah. Sačekaj malo. Ne mogu više da se oduprem strasti, lijepo si kao more. Ajmo u krevet, odmah. Ajde ti popi piće, ja ću ja se presvučem pa dolazim. Voljela bih da prošetamo rivu. Ajde. Ne mogu više da čekam. Želim te, ljubavi moje, živote moji, samo tebe želim. Samo tebe želim. Ja želim da se presvučeš. Ajde, idi tamo. A što se ti ne presvučeš? Ma, stid me je. Stid te? Od mene? Od mene te stid? Kako mene nije stid pred tobom? Evo, pogledaj. Pogledaj. Što bi ti bilo? Aj, presvuci se. Želio bi jednom da ti vidim bez ičega, znaš. Sviđa mi se što si stidljiva. To je čednos. Prvi dodiri muške ruke. Kako sam srećan. Kako sam srećan.
kako ću te voljeti. A da obučem ja ovu plavu haljinu, kako ti se dopada? Sve mi se dopada. Sve mi se dopada što ti obučeš. Mada bi najviše volio da te vidim bez ičega. Dobro, ajde, obuci se više i popi piće. Ja moram ovo da posložim da se ne izgužva. Ajde. Da noćas. Noć je lijepa za ljubav. Noć, more, zvijezde. Jedva čekam. Ne mogu da izdržim! Ljubavi, sad ću banut nazad u sobu da te zateknem dok se slačiš. Da te prigrlim sebi svu nagu. A probaj da se savladaš, molim te. Savladah se. Izvolite, što želite? Čekam suprugu da dođe. Jesi li vi oženju? Jesam. Onda razumijete kako je to lijepo reći. Moja supruga. Da. Evo je, pogledaj. Lijepa kao ovo nebo. Kao ovo more. Izvolite. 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 Ja ću sladoled, hvala. Meni isto. Kako će biti divno voljeti se uz šum talasa. A, ljubavi. Ko je bio taj? Ko je bio pri meni? To je bilo samo jednom, veruj mi, Tom. Ko je bio taj? Kako mu ime? Gojko. Gojko? Koji Gojko? On je umro, Tom. To je bilo jednom na moru. Bila sam mlada i neiskusna. More je opasno. Jedan trenutak nepažnje i...
podla žena. Prvog dana si izigravala idealnu djevojku. A ko zna koliko si ljubavnika imala? Nisam imala nikog više, veruj mi, kunem se. Zar me nisi stalno zapitkivao zašto sam tužna? Eto, zbog toga sam bila tužna. Znala sam tvoje poglede na život i bojala sam se da ćeš se razočarati. Pa sam opet nekako verovala da bi mi možda oprostio. Što si mislila ta dobričina i budala će preći preko svega, jel? Kako si od jutros drugačiji? Što me tako gledaš, to? Veruj mi da sam se 1000 puta do sad pokajala. To je zaista bilo davno. Ja sam to već izbrisala iz svog života. Mrzim te. Koliko si ih ovako grlila i ljubila? Čekala si da se vjenčamo, mislila si sad me neće ostaviti. Jednoga si imala i kaže šta je umro, ali će se poslije povampiriti. Što si me obmanula? Nemoj, Tomo, molim te. Nemoj. Kaži, koliko si ih imala? Kaži! Nisam ni sanjala da ću vidjeti takav izraz lica na tebi. Nije valjda sva dosadašnja ljubav bila samo pritvorna? Ti si uništila moju ljubav. Ljepotom si htjela da me osvojiš. Tijelom. Znala si da imaš lijepo tijelo. I drugi su ti to rekli. Mili moj, pa nemoj plakati, ja te volim. I volit ću te još više, samo mi oprosti, molim te. Hajde, poljubi me. Ja znam da ćeš me voleti koji do sad. Ne govoriš. Ti nijesi moja. Nikad nijesi ni bila, bila si svačija. Tako će ostati. Među nama nema više života. Odmah ću to odvesti tetki u Beograd da vidi kako te vaspitalo. A poslije ću tražiti razvod braka. Dobro. Razvešćemo se. Ako sam izgubila nevinost, nisam izgubila dušu. Vidjela si onu djevojčicu juče na stanici. Ta mala me ludo voli. I bogata je. A ja sam je odbio zbog tebe, jer sam vjerovao da ću tebi naći bogatstvo i savršenstvo.
kako se muškarci varaju. A ja koji sam u sudu imao toliko slučajeva da sam mislio da znam sva ženska lukavstva, ja sam prevaren. Dobro. Možeš da oženiš tu devojku. Želim ti puno sreće. Odvratne su mi te tvoje suze. Znam da ti je teško to. Žao mi je zaista što ti to nisam ranije rekla. Dobro, ne moraš biti toliko namrgođen da svime ovde pokazuješ kako si nesrećan muž. A izvini, zaboravio sam da treba da se pretvaram, da sam kavaljer i zadovoljni muž. Izvini, molim te. Ja ne znam zašto gaziš ceo moj život zbog jedne male nepažnje. Zaista, to je bilo davno, još prve godine studija. Izgleda je samo žensko srce sklono praštanju. U tome i veličina ženskog srca. Mi ne praštamo. I nikad nećemo oprostiti. Znam. Pa ja i ne tražim milostinju. Vjerujem, sad si postigla cilj, sad si raspuštenica. Zanima me samo što je bio prvi. Ne pitam te za drugog i trećeg, što je bio prvi. Nemoj, Tomo, molim te. Pa nije valjda da ako žena izgubi nevino, znači da gubi i vrednost svoju i karakter. Pokušavaš da me zavodiš ko nimfa. Tim prelijepim očima, bijelim vratom, čvrstim grudima. Nisam valjda ja za tebe samo ženka koju je oskrnavio jedan muškarac pre tebe i potom ti oduzeo osveštano pravo. Za mene je čednost sinteza djevojačkog života. Ja tu ne mogu ništa. Znači, ja sam pre svega ženka, pa tek onda intelektualac. Ostala, ja imam svoje ubeđenja i to se neće promijeniti. Nikad. Voliš li me bar malo, Tomo? Nije moguće, Tomo, da za jednu noć pogaziš sve ono što se u tebi taložilo već 2 godine kao biser u školjci. Ne mogu više. Ne mogu da izdržim. Steže me nešto. Konobar, da platim. Idemo. Bojim se da uradim nešto što je neprikladno. Idemo. Svi te žele i ti to znaš. Laskalo ti, prihvatila si njihove ponude. Vjerovala si da si lijepa i da će tvoja ljepota i nadamnom odnijeti pobjedu. Kaži mi, ko je bio najprvi? Kaži mi. Zašto me mučeš? Kazala sam ti da je umro. A oni ostali? Jesu li oni pomrli? Gdje ćeš to? Gdje ćeš to? Hoćeš da skočiš u more, da se ubiješ? Pusti mi, idem do hotela da se spakujem. Ne mogu više da trpim ove uvrede. Ne znam jesam li ja toliko čudovište. Mislila sam da će naša ljubav biti lepa kao ovaj letnji dan na moru. A doživjela sam toliko uvreda. I to baš ovdje. Jes, baš ovdje. Na ovom istom Jadranu gdje si izgubila nevinost. Je to baš ovdje.
Ko je bio taj? Koliko ih je bilo? Koliko ih je bilo? Koliko ih je bilo? Ti si bolestan od ljubomore. Prvo me miluješ i maziš, a potom kinjiš. Ja ne znam hoće li ceo život biti takav. Anđelka, sutra putujemo za Beograd. Moramo se rastati. Ne želim više da te vrijeđam. Divno. Moj brak je trajao 2 dana i sad me muž vraća kao kakvu bestidnicu i propalicu. Žao mi je, Anđelka. Ne mogu ti oprostiti. Ja sam takva priroda. Zažalit ćeš što si me ostavio. Jedan mi je oskrnavio telo, drugi ubio dušu. Ja sam sad bezvredna i ništavna stvar. Šta će meni život?